Dobrodošli u Collegium Podcast. Danas radimo temu otkazi u IT-u. Nažalost, morali smo opet da je potegnemo s obzirom da se desio novi talas sada pred kraj 2023. godine. Pričat ćemo o tome šta to znači za našu IT industriju, ali i o tome kako su ti otkazi podeljeni, kako bi to trebalo da se dešava i kako ljudi gledaju na to. Ovaj put imamo malo drugačiju ekipu. Imamo Vuka Popovića, osnivača Quantoxa, outsourcing kompanije koja ima 14 kancelarija i u 8 zemalja, i također čovjeka koji je postao poznat po tome što je na LinkedIn statusu javno objavio šta se dešava u njegovoj firmi. Također imamo i Petra Atanasovskog, CEO-a u MVP Workshop i osnivača i partnera u Ethic 42, odnosno Ethic 42, ne znam liko govori na srpskom ikada. Ako ne znate ko je MVP, MVP je u jedno od najpoznatijih naših domaćih startupa u Web3 industriji, koji već 7 godina eksperimentiše sa Web3 tehnologijom i razvija startupe za druge ljude, ali takođe pravi i svoje proizvode. Drugovi, direktori, dobrodošli na Collegium. Hvala. Bolje vas našli. Podsekretar za pitanja, Nemanja Čerominović, odgovara na sva vaša pitanja, sluša YouTube, sluša TikTok, sluša Instagrame i svuda gde nam pišete. Pa evo, prvo pitanje sa LinkedIn grupe, grupe sindikata, naš verni slušalac i pratilac Vuk Stanković, imamo još jednog Vuka, pita sledeće. Evo jedno pitanje, kaže, zapravo u vezi sa otkazima. Da li su proglašavali tehnološki višak, odnosno zatvaranje radnih mjesta, usled smanjenja objema posla, uz sve zakonske posljedice koje idu uz to, ili su išli na sporazume raskide ugovora? I šta su radili sa ljudima koji nisu prihvatili sporazum? Nije bitno za koga odgostio, je prosto da objasne neki zakonski okvir i mehanizme koje su koristili. Pa ovako, malo prije smo to pomenuli prema što je krenuo podcast. Mi smo podelili, da tako kažem, to je malo ružno zvuči, ali morali smo da damo neki stotinak otkaza. Kako sam već najavio, onda već znate svi da smo imali izuzetno dugu klupu, izuzetno puno meseci, da nas je to izuzetno puno koštalo. Kod nas su ljudi možda i apropo svega toga što sam ja bio tako nekako čudno transparentan i iskren, i razumeli su situaciju. Imali smo ljudi koji su sedeli po 5-6 meseci na projektima, gde nisu sedeli na projektima, sedeli bez projekta, gde su uredno primali plate, bili jako razumljivi. Od tih nekih stotinak otkaza koje smo imali, sa svima smo ostali u jako dobrim odnosima, samo dvoje ljudi nije pristalo na sporazumi i onda smo morali da pribegnemo tim tehnološkim viškom, tehnološki višak, da. To. Uz naravno sve otpremnine i sve, mislim, svi ljudi iz sporazuma gde smo raskidali su imali svoje otpremnine. Ne znam, mi postavimo više zemalja, kako ste rekli, ne znam, Makedonija je to 2 meseca otkaznog roka, u Crnoj Gori su imali slučajevi da su odlazili sa 3 plate, ali to je tako zavisno od zakona. Zakonski i od zemlje, jeste. Da. U našoj zemlji, pošto sam se konsultovao sa advokatom, je za svaku godinu radnog staža dobijaš pola plate, znači ako sam mislim u Žiški 6 godina. Mislim da je trećina zapravo. Možda sam pogrešno zapamtio, ali ja sam zapamtio da ako sam u Žiški 6 godina, to znači da dobijam 3 plate, navršenih 6. I onda je to u stvari najveća razlika. Ostalo je samo baš gomila administracija. I imaš pravo na biro u tom slučaju. Znači, ukoliko to je nešto što recimo mi nismo znali kad se sve to dešavalo, jer te nikad nismo otpuštali, uvek smo zapošljavali. Oni kad smo otpuštali nekoga, to je bilo, uglavnom su ljudi sami davali otkaze, prelazili u druge firme, odlazili iz zemlje, itd. Kad smo mi nekog otpuštali, to je vrlo, vrlo retko bilo i onda nismo imali iskustva. Ali smo, kad smo morali, jel te, onda smo videli ono da je to jako šta sve imao iza. I šta sve imao, onda smo naučili i tu stranu mi dalje. Šta se radi? Šta ti da dodaš za biro, ko ne zna, možda da objasnimo? Pa mislim da ako potpišeš sporazum i raskid ugovora, nemaš pravo na... A šta to znači za zaposlenu? Šta njemu znači biro? Pa imaš ono naknadu sa biroa u periodu nekom, ono koju možeš da koristiš dok ne nađeš drugi posao, s tim da
prosto mislim da u IT industriji to ljudi niti gledaju niti traže. Mislim da to nije. U tom smislu nije. To je apsurd koji, u koji upadaju svi ove diskusije, zato što recimo jedna od stvari koja takođe biroti pokriva ove, zdravstveno, ali većina ljudi u IT sektor ima privatno zdravstvo. Mm. I to je ogromna ovaj onda raskorak gde, mi, gde ti imaš zakon koji je napravljen ipak da štiti nešto što je pre 30 godina bilo jedno veliko preduzeće i da u njemu ne bude otkaza, ali nije prilagođen zaista IT industriji gde je realnost da se dešava da ono, imaš fluktuaciju u demandu za svojim uslugama 50% gore dole kao. Naši zakoni su napravili za ekonomiju koja ne funkcioniše tako. I generalno za ljude koji to u onoj ekonomiji i ne rade. A zato je IT toliko čudan kada se ove stvari dese. Da. Reče ovog da ima više iskustva, jel ti imaš manje ili slično iskustvo, jeste imali vi situaciju da ste morali da dajete otkaze? Mi imali smo, da, imali smo situaciju, uglavnom sve su to bili sporazumni otkazi, nismo imali, dakle, drugačiji neki vid. Kad sam rekao da više iskustva, pošto znamo odakle dolazi, znam da nije bilo toliko koliko nas, drugačije biznis, da je, jel, tako da su imali manje ljudi. Drugačije je i skala i... Jeste, skalabilnost je drugačija, zato, da, zato znam da imam više iskustva samo zbog toga što je bilo više ljudi u pitanju. Znači, bili sve sporazumni, nije bilo problema, niko nije tu sad nešto tražio mimo onoga što zakon nudi i pruža? Mi se čak nismo ni vodili time, sad kažem, aha, šta zakon nudi i pruža, prosto, ajde, mislim, davanje otkaza nikad ne može da bude pozitivna stvar, ali ono što bar može da učiniš to je da ga napraviš... Što je ljudski moguće? Pa, što ljudski je jedan aspekt, drugi aspekt je da bude što manje iznenađenje. Mhm. Znaš, ovaj, i sad mi imamo tu neku politiku radikalne transparentnosti kod nas, da kažemo, ok, ono, bilo koja informacija ti je dostupna i ti u svakom trenutku znaš i kako firma posluje i šta se dešava u bilo kom aspektu, da kažemo, ono, poslovanja, tako da šta god da se dešava i pozitivno i negativno, ovaj, bez obzira koja ti je uloga, ti si svestan toga ili možeš da budeš svestan ukoliko te to ovaj, zanima. Tako da, kažem, malo drugačije u takvom okruženju onda kada ti u svakom trenutku znaš, mislim, to nosi svoje pozitivne i negativne strane, ono, ljudi se možda previše opterećuju nekim situacijama koje nisu toliko krizne, a s druge strane kada ti naiđe neka krizna situacija, onda prosto su nekako, da kažem, i pripremljeni i prolazili su s tobom taj ceo put. To isto zavisi od broja ljudi. Hmm. Ja mogu da ispričam jednu anegdotu gdje mi stvarno se trudimo da budemo transparentni, znači i mi, naravno kažem, kome može svako dođe, svako imaju, imamo sve ovaj komunikacijni sistem i td. Znači i ja sam poznat kao neko ko odgovara svakome bukvalno. Imali smo jedan grupni sastanak, cijela firma, znači nas skoro, ne znam, 500, nemam pojma nija koliko u tom trenutku, i odgovaramo na sve, pričamo s ljudima i onda te niko ništa ne pita. I onda se nađe jedan kolega i kaže, e pa gde da, rekao, kolega, mi smo to poslali uredno u tom i tom emailu. Kao, pa ja nisam čitao email. Rekao, dobro, kolega, sa vam se nadamo da barem čitate mailove od klijenata. Znaš, neko ko pokuša da ti izbuši, da te... Ali, no, ljudi, to što ti daješ informaciju ne znači da ta informacija ima primljena, i, svuda, da primljena niti da ima ono kontekstualno značenje na drugoj strani. Onda postoje još dva nivoa koja mislim da su postala bitna, pogotovo u ovoj fazi, a to je šta se dešava na Redditu posle i šta se dešava na LinkedInu, što je ovaj trenutak koji si ti također iskoristio. Da, ali ok, LinkedIn je nešto da ti stoji svojim imenom i prezimenom, i, a Reddit privremeno je... možeš da skineš post. Ok, u redu, ali na Redditu stojiš pod XYZ džabu, neki nadimak glupavi, isto i po svim ovim sajtima za zapošljavanje. A to je neverovatno, mislim, evo ja sam pre neki dan na Redditu objavio neki članak gde, apropo cele ove diskusije, otkaza i ostalo, ja sam napravio članak kako ne biti srpski gazda, odnosno kako biti ljudski ono, čovek u cijeloj toj priči. Sad se javljaju, a tekst ima, treba da čitaš 10 minuta, ima 70 nešto komentara i 30.000 pregleda. 90% komentara su... Počinje tako čovjek. E, nisam čitao tekst, ali da ti objasnim. Jo, koliko objašnjenje. Pa čeka, druže, pročitaj tekst, majku mu, pa onda ja da pričam. Skoro, dao sam, ja lično sam dao 3 otkaza. Jedan je bio 2009. Drugi 2016. Vlade Jelić, znate, moj brat, obožavam ga i dan danas, sam morao da mu dam otkaz. Da, dobro, bili smo zajedno 10 godina. I dan danas se volimo. I treći otkaz sam dao sad skoro. To su ovi moji C-level zezve, kao naš, kao sad smo bezbedni 7 godina. Čovjek koji, kog sam zaposlio, ne pričam pojde, ne pričam ništa, koji nas je toliko zeznan, koji nas je koštao nekih brat, brato, 2 miliona eura, zato što smo predali da vodi nešto, jedan deo našeg posla, je, kad sam saopštio otkaz, rekao, e, ali mora ti dam jedan savjet. Ja, ko je jebote. Dakle, on tebi da da savjet. Rekao, dakle, tebi ideja, ti sad možeš meni da daš savjet. E, to je apropo tvoje priče da
Nisam čitao, ali daj da ja tebi dam. Da nije slučajno ta osoba bila ono veoma polešt CV, izgleda super i onda se ispostavilo kad je došla da, da nije baš tako? Nije, nego sam ti ja budala, razumeš. Došao na preporuku fonda i ja rekao, ajde da ispoštujem fond. Zato što ti ljudi obično su iskusniji od, od primanja otkaza nego što si ti u davanju. I meni se često dešavalo u tim situacijama da sam u fazonu, ali kao, i ova osoba, bukvalno ja se ono lomim, znojim se, kao teško mi je, znaš, i onda vidim kao druga osoba u fazonu, kastimo, ajmo, možemo li da... To ti je kod ode na pijac i sada svak, od svakog primim, to, to što bi mi on dao savjet, to je kao da ode na pijac, kao što volim da idem na pijac, znači i da mi sad svako tamo da neki savjet, ja mislim, kod, što? To je to. A kako je stanje u ostatku industrije? O sad, vi ste rekli kako je kod vas. Čuli smo svašta da se dešava u Tu Desperados, znamo da je sigurno bilo otkazan na ovaj, sama situacija, na kraju totalno nerešeno šta je. Hatek znamo da su dva puta davali, bilo je za tender listu, ne znam da li je to javno ili ne i da li koliko bilo je provereno, javno, pričali smo, da. Ali ovaj, ja lično imam osjećaj kao da je bukvalno ova nedelja desila se neka eskalacija, nešto se desilo, jer samo mi ih sa tri strana došli ljudi koji čak i firme, ono, ne znam kao da li su toliko poznate, ali samo su mi došli ljudi i rekli kao, e, podeljeni. Ja mogu da vam kažem moje iskustvo, recimo, mi smo im, ne znam, nama je 2020, koja je druga godina, do aprila meseca, Petar, ti znaš, imali smo 50-ak kusur ljudi sa jednom kripto firmom, da ne pominjem ime, i još 80 koje smo zaposlili, kojima smo davali signing bonuse, sve živo da pređu kod nas, kupovali firme da bi dobili ljudi itd. I treba da krenu onboarding i samo je bio ono cut sve, i tom trenutku smo ostali sa tih, taj moj post da, koji je čitao da se, ajde, da, ajde, možda neko nije, sa 170 kusur ljudi na benchu, držali 10 meseci i morali na kraju posle toga da otpustimo. Od tog trenutka, od, ne znam, mi smo imali ovaj EBITDA plus 350k mesečno, sve mogu da pričam sve javno, došli smo u julu mesecu na minus 500k EBITDA. Wow. Mesečne. I dolazimo do toga da septembar i oktobar ove godine nam budu opet plus 300 nešto kaj EBITDA. Vrhunski, rekao, čoveče, to je to. Vratili smo se. To je to, idemo. I evo, nama nije bio novembar, ali prošla sedmica. To je ja, rafalna paljba, svaki dan po 2-3 klijenta. Sad sećam, imamo puno manjih klijenata, pa to nije sad nešto, ali to je udarac, ne znam. Ja mislim da postoji neki, ja sam čvrsto ubeđen. Da, izvini, nisam završio. Sad se setih, pošto je bilo ovo što sam teo da kažem. Kod nas šta se desilo? To su neki start-upovi projekti koji su, da prostite, izduvali za budžete, jer oni znaju da nemaju budžet 24. i oni su nama bukvalno 30. novembra dali Ćao. Cancellation do kraja godine. Ćao. Bukvalno u posljednju, evo, samo da im, mi smo prošle godine bili na Kuponiku sa firmom, jeste, tačno, e, 27. do prvog. Bukvalno u toj sedmici nam je otkazalo brdo nekih klijenta, nijotkud. Sve super, svi zadovoljni, ali kao nemo, gdje smo mi ponudili, ok, ajmo da vam damo ono na odloženo plaćanje, da vas kreditiramo, da smanjimo fakture neko vreme, šta god, da pokušamo da zadržimo i te klijente, samim i te ljude, jer više sebi ne možemo da dozvolimo da držimo ljudi na klupi, jer jednostavno smo, nema gde, mislim, sve gde smo mogli da uzmemo novac da se pozajmimo, mi smo se pozajmili, više nema. Je. Mislim da ti je ovde da... u ovom biznisu kada radiš sa klijentima osjećaš vrlo stanje tržišta opet kroz klijente i u pozitivnom i negativnom smislu. Nama u pozitivnom smislu znači da ti kroz to možda prepoznaješ trendove kad su ono, upfront ovaj, trendovi i da vidiš gde se dešava neka primjena ovaj, tehnologije i tako dalje i tako dalje. Ali u negativnom smislu ovo što kaže Vuk, znači mi smo imali situacije gde imaš ogromna ono, potraživanja koja ti postaju pitanje da li ćeš ih ikada naplatiti, ovo, sve su to normalno globalni ovo, to klijenti i onda ono, na papiru imaš neki posao, ali u praksi on ne može da ti ono, održi. Ne može ti održi ono, tvoj biznis, s druge strane ono, imaš klijente koji izlaze iz biznisa, koji pokušavaju da pivotiraju, ono, stavljaju on hold neke svoje projekte, čiji si ti deo. Tako da... Ali mislim da nije outsourcing jedini, da kažeš, tu na udur, evo, videli smo Spotify juče, 25% ljudi ili tako, koliko već otišlo. Mislim, ali to je zanimljivo, ovo što je Vuk rekao, ide kao zaraza kroz industriju. Znači, ako, ona, mislim da je sve što smo, najbitnija stvar koju smo naučili iz cele ove sage, a da li se sećate početka 2023. godine? Ja se sećam, tada sam postavio na LinkedIn pitanje, da li će ovaj talas otkaza koji se dešava u Microsoftu, Amazonu, Apple-u, u Americi, da li će to da utiče na nas?
I ljudi su bili u fazonu, sjeća se da je većina odgovora bila ne, tipa 60% rekla neće da nas zakače. A si to priča nekog svi ko nikad nije vodio biznis, pa kako nismo povezani? Naravno smo svi povezani kad, kod nas je zajedno što smo mi, recimo mi kao firma Quantox, mi smo ne znam 80% vezani za Ameriku i Kanadu. E sad, sve što se desi tamo dolazi ovde. Jeste, ali mi sa, ko, za nas. Samo sad, sa zakašnjenjem. Jeste, ali recimo mi ovde u Srbiji smo pola za Ameriku, mislim pola Severna Amerika, pola smo za Evropu. Evo ti, ja sam juče imao sastanak sa tim nekim mojim finance advisorima, ba, ja rekao, ljudi, ja i vi ste u financijama, znaš, sad ovo mi nema niđe veze. Znam da svi očekuju kvoter 3-4, 2024, okej, ali evo mi smo krenuli sve super i vuf. I oni kažu, ljudi, Nemačka je usporila, samim tim ove zemlje istočnog bloka koje su u Evropskoj uniji, ne znam, Češka, Slovačka, zavisno, Slovenija, sve to ide dole, ali oni vuku ekonomiju. I kao, iskreno, mislim, ja bih bio oprezan, mislim da će 24. biti još gore nego 23. Pećeš gore. Ja mislim da će biti gore, mislim, sigurno, pa, u svakom aspektu. Pa, pre svega ja ne znam, znači, toliko, jednom trenutku sam mislio, nešto razumijem ekonomiju, sam toliko čitao svega, e sad mi više ništa nije. Da. Svi razumemo ekonomiju dok stvari idu kako treba, da. A onda otkrijemo istinu. E, ali to je ono što smo mi ljudi iz toka, kad bude krenulo dobro, opet se zaboravimo sve, opet ćemo. Da, može sve. A Petre, šta bih rekao da je uzrok ovoga? Zato što pričali smo o tome, povod je znači da je definitivno došlo do nekog onog preseka do kraja godine, znači ljudi koji nemaju ulaganja za narednu moraju da otkazuju, onda se to širi kao u ovoj mreža dalje. Međutim, kada kreneš da pričaš o uzrocima, onda se nameće baš mnogo različitih kandidata. Naprimer, u Americi se stalno navodi zapošljavanje tokom COVID-a, da smo tokom COVID-a zaposlili mnogo više ljudi. Drugi kandidat je veštačka inteligencija, pa zato što onda ovaj programeri sada mogu mnogo brže da kodiraju. Onda imaš, vi ste pohlepni, u smislu firme su se previše brzo razvijale i zbog toga to je bilo neodrživo i sada mora da dođe do te korekcije. Znači, to su neki od velikih kandidata, ali šta biste vi rekli da je uzrok? Dobro, pazi, ti jesi imao neki, ono da kažem, duži talas različitih stvari koje su uticale. Znači, ono, spomenuli smo koronu, korona definitivno jeste uticala na to i kako nam uopšte ono biznis modeli funkcionišu. Ti si morao da odgovoriš na neku novu realnost tržišta na neki način koji uopšte nisi bio pripremljen. I onda neki su tu odgovorili bolje, neki su prosto nestali ono, sa lica zemlje ono, zbog korone. Tako da ti koji su odgovorili bolje imali su verovatno neodrživi rast jer su odgovarali na neke potrebe koje su bile za to specifično stanje tržišta. Ali ako pogledamo našo sad stanje uopšte investiranja kao takvog, sve je prosto ono, palo, rekao bih da i to ono, private equity tržište kada pogledaš našo ranije pre ajde, 2-3 godine, pare su se nekako davale šakom i kapom, danas je to nekako sve pomerano kasnije, znači ranije je bilo možda dovoljno da dođeš sa nekom dobrom idejom i da imaš neki ono, solidan tim i na osnovu te ideje i tima da možeš da dobiješ investiciju, da kreneš da guraš tu priču, danas prosto niko ti neće na osnovu toga dati pare, nego kaže ok, super ste ekipa, super ti ideja, ali ajde vrati se sa nekom trakcijom. Tako da nekako sve ti je pomereno u napred u tim situacijama i onda kako pogledaš posto graf. Ono, ali što mi je čudno, zbog toga što investicija ti treba za novi biznis, ne treba ti za biznis koji već imaš. I recimo ti si pomenuo Spotify 1500 otpuštenih, 20% sve ukupno za 2023. Međutim, njihov revenue je veći nego ikada. Znači oni imaju, bolje posluju, ali i dalje moraju da otpuštenu. 462 miliona eura im je neto gubitak, to ste ja pomenuo nije. Pa dobro, ali kao ne znam, stvari se popravljaju da su u odnosu na ono što su bile, kao šta je bio plan onda sve vreme. Onda pa, to je istina više nego što je trebalo biznis model od samog početka, al tako? Verovatno su imali kao i svaka kompanija ono masu nekih od eksperimentalnih odeljenja koje su sad pogasili, mislim, i mi smo imali, ne znam, ovo odeljenje, imali smo veliku ideju, pravimo 7 pilara, tako sam 7 stubova kompanije, neko će da radi outsource, ok, neće sad da budemo samo outsource, sad ćemo da radimo implementacije, sad ćemo da imamo blockchain, sad ćemo da radimo AI odeljenje, sad ćemo i ti skontraš da imaš da ti ovo odeljenje koje ti je ono core business vuče ovih 6 u našem slučaju. I onda gasiš, da. I onda jebi ga, gasiš te još. Mogu samo za oni AI da ti ja odgovorim. Ovo što danas postoji nije AI. AI je nešto sasvim drugo. Ovo je deep machine learning ono, na steroidima. Pod jedan, pod dva. Ako smo mi pričali da pre sve ove krize nedostaje 30.000 programera u Srbiji,
taj AI mi pomogao da brže kodiraju. Da, on je nadomestio 10.000 ljudi, i dalje fali 20, znači nije to, nije, i to samo će brže raditi, ali tu ima toliko projekata da ćemo mi kao... Treba ti još. Još, daj. Nikad tu neće biti, ja mislim, to je moje viđenje i mi nismo osetili nikakav problem da nas je neko zamenio toga. Ok, imali smo, pošto mi imamo i BPO odsek u firmi, to je on business process outsourcing, ne znam, writer i tako to, par klijenta je u početku otkazalo zbog toga. Ali sutra treba da nauči da koristi taj GPT, treba čovjek koji to zna, mislim. Da, to je na web summitu, je baš bio jedno panel pod nazivom kao AI neće uzeti tvoje radno mesto, uzet će ga onaj koji zna bolje da koristi AI. Bukvalno, AI, to sam ja pričao, AI je tu. Ali on je tu već 20 godina, mislim. Ja se ovde plašim, ne plašim se, nego ja mislim da će pozicija juniora da se izgubi vremenom. Zašto? Zato što taj junior zapravo mnogo brže da dođe do mediora, i onda, ako koristi kako treba. I da ćemo opet da se vratimo na početak u jednom trenutku da će biti developer. Kao kad sam kodirao pre 250 godina, znaš, mora se da znaš sve, i frontend, i mi tijeta nije bio frontend, backend, imao si backend, C++.net itd. I ne znam, i CSS, i Photoshop, i Corel Draw, i front page, i Dreamweaver, sve si znao. Tako si mogao napraviti neki sajtić. Yes. Nisi imao podeljeno 50 pod pozicija. A šta vam je prognoza za 2024. Malo smo to načeli. Znači, jedan od ono mogućih uzročnika je ta recesija koja, evo sad će već od 2021. čekamo i nikako da dođe, ali evo sad ono, došla je na nivou ulaganja, ali cela ekonomija američka, na primjer, nije u recesiji. Ti si rekao, Nemačka je usporila. Evo, ja sam došao iz Amerike pre ne znam, više ne delio ništa radim. Niko ne pominje krizu tamo. Tamo nema krize. Kod njih je sasvim normalno da neko uvuče ručno, otpusti 30.000 ljudi. Oni imaju problem i zašto dižu ove kamatne stope, kako se ja uspio da razumem sad, no, kažu ljudi, zato što je nezaposlenost na rekordno niskom nivou i da ti radnici, radnički sindikati koji su i dalje kao tamo ono, glavni, imaju veliku moć nad poslodavcima. I zato ih ovi obaraju da bi se kao vratilo neki 6% nezaposlenosti, to bi optimalno. Sad ja se ne razumem dalje, ali to je ono što sam čuo. Ni, to nisam recimo vidio. Apropo svega, da, Nemačka usporava, mi vidimo problem sa klijentima iz Evrope, ali evo sad nam se probija klijent iz Turske, mislim, s Turskom životu nismo radili. Evo sad imamo klijenta iz Turske koji ono, ne pita koliko i plaćaju top cene. Znači top cene, ono, malo te mi. Ja bih rekao da smo iz moje perspektive udarili neko ono dno i da odavde mora da ide na gore. Zašto kaže mora? Zato što sledeće... Na gore, na bolje. Na gore, kazi, pazi, budi ok. Ljudi slušaju, misli je na bolje. Nemoj na gore, bruda, molim. Znaš šta, ono, sledeća stavka odavde ti je samo da kompanije ono, budu zbrisane, da ih nema više. Tako da, rekao bih da idemo ono, u te dve mogućnosti. Ono. Jedno je ili si van biznisa potpuno, drugo je ili stvari kreću lagano da, na bolje. Tako da... Ja bih to rekao do 15. novembra, od 15. novembra novamo više nisam siguran. Mislim, šalim se, ne šalim se, imali smo te udarce, ali ja sam i dalje, mislim da se razumemo. Programeri nisu u problemu. Svako ko je dobio otkaz, svako je našo posao. Nije sad nestala potreba za programerima. Jednostavno, velike service provider, velike, ajde sad pričamo gluposti, ali mi smo imali 500 kusur ljudi, mi ćemo najpre da osetimo, nama će vendori da otkazuju, svi ti ljudi nađu negde. Ja kad sam postao to, meni sad više slagaću vas, ali u prvi dva dana, ja mislim preko 80 firme me kontaktiralo. E sad, svako je hteo da uzme po jednom dva čoveka. Nije došao neko da... Ceo tim, da. E, da, jeste Saša Popović iz Vegana pitao kako vam treba pomoć, on mi je bio za 10-20 ljudi. Ali bukvalno mi je pisao par dana posle toga, već su svi našli posao. E. Ja sam evo postavio na LinkedInu jedan poll, pošto nisam ni u IT industriji, verovatno nisam preterano reprezentativan, ali zanimljivo mi je bilo, 7% je reklo dobilo je otkaz, a 5% je reklo dobio sam otkaz i već sam našao novi posao. Znači, ono, baš nije retko. Ostatak je rekao, bilo je otkaza u mojoj firmi, ali nije meni, to je 34%, i nije bilo otkaza 55% u mojim firmama. Zavisi, znaš kako, 2008-2009. kad je bila ta neka kriza koju mi u IT industriji poslednju pamtimo, ja sad imam, ne znam, 24-25 godina,
imao sam 500-600 ljudi, to je ono. Da, nije to taj udarac i taj bol. Znaš, sad neko koji ima, firmu 10 ljudi i odim u jedan, pa ništa nisam osjetio, ili tako? Sad imaš 500, ovdje 100, ti si ga osjetio debelo. Ali ono što mislim da će se desiti naredne godine, da će neki trend otkaza da se nastavi u manjem ili većem broju, da će imati firme koje su imale po 30-40-50 ljudi, da će oni morati 50% ili kako god. Mislim, naravno, to sve nagađanja, ali ono što mene sad tu boli, brine ili kako da edukujemo druge vlasnike ili suvlasnike firme, a to je da nemamo situaciju poput Tu Desperados, gde se desi nešto pa mora zaposleni da izađe sa ko zna kakvim prljavim vešom, a nemamo nikakve čelnike firme koji kažu desilo se to i to, jebi ga, takva je situacija, kao što je izašao Vuk i rekao, brate, toliko bilo ljudi, morali smo, ali smo pomogli ljudima da nađu poslove ili kako god, a drugi ćute. E, ja imam problem s tim što će se desiti ponovo, ako ne naučimo iz ovoga što se desilo ove godine, onda smo kao industrija. Ja mislim da ja kao vlasnik bi bilo baš glupo da pričam o tome šta su drugi vlasnici firme radi. Nisam, nešto sam kroz maglu propratio tu situaciju, ja sam bio u Americi kad se to dešavalo, pa mi ono, vremenske zone sam drugačije. Ne znam, ja ne bih to da komentarišem. Svako radi onako kako misli treba da vodi svoju firmu. Ja bih da komentarišem, ja ću iz moje perspektive, nema problem s tim. Ali šta ćeš da komentariš? Evo, pa vi recite ako hoćete da diskutujemo. Hoćeš da komentarišeš ovaj LinkedIn post koji je LinkedIn skinut? LinkedIn post hoću da komentarišem, ali ne moramo detaljno šta je bilo. Kogod iz te bivše firme, Tu Desperados je otišao iz firme, i posle nekog vremena napisao post na LinkedInu, ljudi, to što ste uradili nije bilo po zakonu, nije bilo dobro, kako god, nemojte to više nikada raditi, obraća se direktno vlasniku, kaže to što si uradio, nemoj ni uludilo više nikada radiš i tako dalje. Baš onako jedan prljav veš izneo tamo, gdje sam ja, jedino što sam stavio na komentar na postu, ljudi, ako hoćete da neko priča o tome, ajde da pričamo javno, prosto da se diskutuje o tome, gdje se meni javljaju čelnici te firme, Tu Desperados, direktno meni na LinkedIn, da mi objasne da to nije baš tako kako piše. Pa što ste imali potrebu meni da pišete direktno, što niste javno napisali, ljudi, da, desilo se. A zato to si ti ovdje pred kamerama, pa ćete vidjeti još koliko već... Pa, da niko nije treba dođe ovdje da priča s nama. Ostalo na LinkedIn. Ja se slažem, mislim, to nije lako, da se razumemo. Nije lako dati otkaz, kao što Petar rekao, to je uvek, nikad nije lepa stvar, ali nije lako, ni ne znam šta je njima u glavi bilo i sve to. A što si ti to uradio? Što si ti to uradio? Rekao sam ti malo pre, popio 4-5 rakija, dopizdilo mi sve i rekao, ljudi, ja ne znam više kud šta. Ja to smatram svojom greškom, zašto? Greško što si objavio? Ne, sve svojom greškom, zašto sam doveo firmu i pre svega samog sebe u taj položaj. Nas je to košto, možda zamisli koliko košta 177 ljudi, nam je, ja mislim, onaj vol, prosječna plata 370.000 dinara, znači... Puta 10 meseci. Deset meseci manje više, to je sad neko otišao, nije bio taj broj, ali recimo nek bilo i u prosjeku 120 ljudi, ne tih, mislim, ljudi... Znači, ja sam doveo u rizik poslovanje firme, nisam, jer sam pokrpio svojim ličnim novcem i novce koje sam dobio od fonda kad je fond ušao, ali sam doveo svoju porodicu, sebe lično, mislim, svoju porodicu, pre svega sam doveo u egzistencijalni problem. Tako da sam trebao sam, ali to je sad danak na iskustvu, emocijama, šta god, aj sad zvučim ko neka sisa emocija, ali danak na iskustvu bi pre rekao, jer... Malo pre sam pričao, mi nismo prošli te neke krize, ne znamo kako da delujemo. Sad znamo, znači sad kad se bude ovako, ne daj Bože, nešto desilo, odmah moramo sečiti. Odmah morate da sečite, ali ono što je Petar rekao malo pre, to je transparentnost, otvorenost. E, ljudi, loše ide. To je okej. Ti sečeš i daš čoveku mjesec dana otkazni rok da on ima vremena se snađe. A ovako smo možda i mi nismo bili fair prema tim ljudima. Jesmo njima dali, ne znam, 5-6 plata nekim određenim problemima, ali isto tako si ga držao na izvestnosti 5 mjeseci, on 5 mjeseci nema projekat, kao 5 mjeseci nema ništa, okej, nisam ja veverica, znam ja da svi odu da rade dodatno, naravno, to je super, to je lepota ovog našeg posla i lepota remota i svega da možeš tako da radiš, tako, super, ali opet ti ga držiš neizvesni, znaš, jedno je raditi remote, Upwork i šta već, a drugo je imati platu, imati socijalno penziju, za sve živo, mislim, ono, da digneš kredit i ne možeš preko Upworka da digneš kredit, mislim, možeš, ali kao freelancer treba platiš mnogo para, to sumnjam da neko radi i dalje, ali razumete, tako da možda i to, iako smo mi pokušali da budemo fair, možda i nije bilo fair prema ti nekih ljudima, ili držiš nekoga u neizvesnosti 5 meseci, ako mu kažeš, broda, imaš, ili sestro, tad otkaz, imaš mjesec danas, nađi se ili dva ili kako god se dogovori.
Petre, ovaj, on je popio rakije i morao da progovori o tome i volelo ga lično. A šta je tebe teralo da dođeš u ovaj podcast? A nisam došao u podcast zbog rakije. Da. Ja, što ti govoriš javno o ovom? Pa, Čedomirović me zvao, pripretio mi. Mislim da je bitna tema, ono, koliko god da kažem, nije prijatna. Na kraju dana, ono, jedna je perspektiva kada mi pričamo o ovoj nekoj našoj ulozi i našoj skali operacija i sad kao vodimo firmu i razmišljamo o svim tim ljudima i svim tim porodicama, svim tim platama koje treba isplatiti, ali na kraju dana potpuno je druga ona perspektiva kada taj zaposleni treba da ode, ono, kući i da nahrani tu svoju porodicu i da kaže, ono, suprugu ili supruzi, ovaj, o čemu se radi i kada razmišljaju o svojoj egzistenciji i tako dalje i tako dalje. I sad kao, okej, okay, jeste pozitivna stvar što se pričamo o IT industriji, pa ovaj, ljudi će relativno lako naći posao, mada ne pričamo samo o programerima, i to da se razumemo, znači nisu samo profil ovaj, programeri, dakle tu imaju i neke ovaj, druge branše koje će teže ovaj, prosto ovaj, doći nije do novih. Nije ti baš neophodan rekruter ako nikoga ne rekrutuješ. Pa nije, mi smo shvatili rekrutment tim, HR tim, administracije, marketing, PR, mislim, mi smo u jednom trenutku imali 75 ljudi u back office-u, kako mi to zovemo, sad imamo, bili smo na Kuponiku neki ono, retreat par dana, taj širi manager back office, 45. Skoro duplo. Ovaj, mislim da sad ono, iz moje perspektive, da ako pričamo o pojedinačnom ovaj, ono, slučaju, dakle nije samo stanje industrije kao takvo. Mi smo ušli u jednu ono vrlo eksperimentalnu priču građenja tog ono venture builder modela i za venture builder model ne postoji sada da kažeš to je copy paste, ovako funkcioniše. Znači ne postoji sada da uzmeš i kažeš ja ću ovo da implementiram i to sigurno radi sa tim brojkama i tako dalje, nego ti moraš da probaš jednu, drugu, treću, petu stvari, iteriraš i pronalaziš se sa tim šta to može u Srbiji da funkcioniše. I tu je, mislim, taj moment transparentnosti, dakle, ja sam ono seo sa svojom ekipom u oktobru i rekao, gledaj ljudi, takva i takva stvar, mi možemo sigurno do nove godine ovako da funkcionišemo, od nove godine ćemo vrlo verovatno morati da menjamo model. To je, dakle, neka ono 2,5-3 meseca unapred, ono kada smo mi pričali i ja sam rekao, s moje strane fokus je da probam umeću vremenu da nađem model koji će da proradi. Ovaj, tako da, nije baš ni sad kao da su to bili klasični otkazi kao takvi, ali jesam im prosto nagovestio da ovo što imamo u datom trenutku ne može da funkcioniše na isti način u buduće i da moramo da se prilagodimo. I to je ovo što Bog kaže, potpuno naša odgovornost. Znači to sad jeste delom uslovljeno stanjem na tržištu, ali primarno mi smo ti koji smo zamislili da taj model treba da izgleda na XY način i da treba da ga guraš ovaj tako. A da li su otkazi normalna stvar u IT industriji, odnosno da li ako prihvatamo sve benefite koji dolaze sa outsourcingom poslova i velike plate i dobre beneficije i rad od kuće, da li onda treba da prihvatimo da to dolazi i sa... Vidiš, to opet se vraća ono što mi nismo navikli na to u IT industriji, to nije bilo normalno, znači sasvim je normalno da očekuješ da ćeš imati otkaz. Ali evo recimo pričam sa Filipom sada na Kuponiku i on kao, ako su ljudi mislili da smo se mi nešto sprdali, da smo samo mi, znaš, uvijek je kriv management, taj neki management kao sedi tamo nekde gore, znaš i to. Ko Mapetog. Ko Mapetog. I kao, ako su ljudi u januaru, kad smo imali, u februaru, kad smo imali te neke prve otkazčiće, nismo posle u martu, aprilu smo imali ono, neki jači talas, ako sad misli da smo mi krivi, da smo mi zajebali, valjda im je sad jasno da je svuda problem, znači da nismo samo mi kao mi sjebali biznis, mi sjebali firmu, mi radili pogrešno, nego tako jednostavno. Ali ima jedna druga stvar, recimo teorija da je problem u srpskoj firmi, da je srpski gazda problem i da su naši biznis modeli pogrešni i onda se obično navodi primjer Hrvatske koja ima daleko više proizvodnih startupa. Šta misliš o tom? Ma, mislim da to nema veze sve. Nema. Prvo nije istina, ja znam, mi smo početkom godine jurili targete da kupujemo firme od tog novca koje su dobili od fonda. Nije istina, ja znam firme koje su mi se nudile. Nudile su nam se firme, neću da imenujem, ali to su firme reda veličine od 50 do 150 ljudi outsource koje su se nudile, koje su
koje su nadmeno pričale s nama o saradnji pre toga, onda su preko tih savjetnika nam se nudile za put zašto. Ali naravno se nismo odlučili da kupujemo, jer on kao kad je kriza treba da kupuješ, možda nekretnine i to, ali u našem slučaju ti kupuješ problem, a ti si u problemu, sad ti još jedan problem. Tako da nek se oporavi pa ćemo platiti bolju cenu. Ja sam istražio inače Ivana Brezana Brkana iz Dektokracije Hrvatske, sam pitao o ovoj teoriji i on mi je rekao kao ne, isto je Znaš šta je stvar, samo što oni imaju veće, zašto imaju više proizvodnih startupa? Zato što imaju veći pristup fondovima, zato što je Europska unija i to menja priču. I startupi samo od svojih para. Ali ono što moramo da naviknemo, da su otkazi normalna stvar, ali da nisu problem otkazi, problem je kako se daju otkazi. Znači kako komuniciramo, kada komuniciramo, da izađe Vuk ispred 500 ljudi i kaže jebi ga problem je, izađe Petar, izađemo ti i ja pred 50 naših ljudi, ali ljudi to ne rade, da li nisu naučeni, nisu imali iskustva. Čekaj, još jedna stvar, Vuče, ti si izašao i već si javno pričao o ovome, kako je bilo? Jel bi to uradio opet? Pa vidiš da radim sad. Ti si više kao onako, ti si sad već to uradio, sad je bolje da se objasniš do kraja. Ali kao, da li bi preporučio Petru pre nego što bi još dobio izdavao? Mislim da nema potrebe da se izlazi javno. Ja sam tad izašao javno, da sam osio potrebu, ja jebi ga takav sam, ubit ćete tako romantika. Ne rečem javno, nego interno, izađi interno ispred ljude. To treba svako da radi, to je valjda, to se podrazumeva. Pa ne rade, pa potpisujem ti ne rade, znam. Pa to je već sad, ja ne znam, kućno vaspitanje, to imam problem s tim. Znam da nisu navikli ljudi, mnogo je teško dati nekom otkaz, stvarno je meni, je bar nenormalno teško, ali to je valjda normalno da ti interno iskomuniciraš. Ja sam iskomunicirao javno, zato što sam samo želeo na neki način nešto pomognem i to sam dobio savjet odličan, da ne imenujem od koga, od velike naše firme, hvala mu na tome do neba, neću imenovati sad, nebitno, ali to sam dobio savjet pa sam ga onda obličio na neki svoj način. Ali sam dobio savjet, dobio sam zapravo primjer kako je to neko uradio, neki vlasnik neke poljske firme još pre par godina i onda sam ja to obličio neki svoj način sa svojim nekim začinima i td. Final touch i to uradio. To jeste teško, mislim, ja prvi otkaz kad sam davao pre par godina, na kraju dana ne znam da li sam ja njemu dao otkaz ili sam mu se zahvaljivao, mislim, nismo znali ošte na čemu smo, ali to mora se prebrodi, mislim, moramo... Znaš, sad sam ponosan, malo pre dok smo sedeli, prije nego dok smo čekali da krene se ovo, mi je stigla još jedna poruka. Znaš, dobio sam otkaz, hvala ti na sve ono što si radio, znam da 9 mjeseci nisam imao projekat, neki moj prijatelj iz košarke, nije bi ga, čuo sam ga dok sam mogao, isto još jednog iz Ćuprije pre neki dan. Ja čuvam te poruke, imam preko 30 poruka sigurno od tih stotina, koji su meni lično se ljudi zahvalili, hvala, sve razumemo. Jebi ga, da. Jebi ga, to je koštalo nas mnogo para, nenormalno. Niko ti neće, neće reći hvala, rekli su ih hvala i zahvalni su. Proći će sve ovo, znaš. Opet treba, ja ne planiram, nemam gde, ja nemam kud. Znači, svi mogu da odi s firme, ja nemam kud, ja da sam pričao hipoteke, sve meni na moje lično ime. Ja moram da ostanem ovdje do kraja, pa bio pukovnik ili pokojnik. Znači, te dve, što si ti rekao, to si ti rekao, vidjet ćemo da nestanemo, ili ćemo da, to je to. Ja moram da ostanem do kraja. Kad se završi sve ovo, kad krene sve, mi smo krenuli već da zapošljamo. E sad, problem je što mi smo imali billboard po gradu i samo smo krenuli da se dižemo i sad imamo otvornih pozicija preko 30, ali problem je što tehnologije nisu iste. Mi smo mahom bili PHP, front-end itd. i sad su nam klijenti drugačiji, svi hoće Java, svi će .net, implementacije radimo. Nekako se shifte kompanije, sad te ljude ne možemo da... Ne možete sa PHP na .net, to je skroz drugi mentalitet, jel tako? Proći da sve to, treba da ostanemo tu, treba da se pogledamo u oči i treba ponovno zapošljavamo ljude. Mi time smo se vodili, da trebamo zadržimo reputaciju koliko god je moguće, sad je nam dobro, nije, smo preživjeli i dalje je mnogo, klimamo, ne znamo šta, nemam prognozu za 24, više ništa ne znam se osudim da kažem, znamo da radimo, mislim puno pregovora imamo, ne normalno, više nego ikada pregovaramo s ljudima i to sad možda eksplodira, to možda sad bude da se vidimo sledeći prema, ja kažem, ma do jaja sve, ne znam. Ali mnogo se sporo dolazi do zatvaranja dilova, svi su mnogo oprezni. To je ko što si rekao za ovo, nekad si mogao kao, ej ideja, ono, aj si još šta je, evo ti 10 miliona, e sad klinac. Petar, hajde se vratimo na tu internu komunikaciju, kako se ovo objavljuje?
Jedna stvar koju si rekao, koju bih samo ponovio, je postoji ta transparentnost u komunikaciji kada problem kreće da se dešava. Ti si rekao imate transparentno financije i ljudi znaju u kojem stanju firma, tako da ovo ne dolazi kao samo od nebuha u smislu ne znate ništa i sad smo u problemu i morat ćemo delimo otkaze, tako da već postoji neka priprema, ali šta se onda dešava kada... Dobro, da, mislim, ja sam imao u jednom trenutku all hands gde sam pričao ljudima generalno o pre nego što udarila, dakle, jača, ono da kažem, kriza. Pričao sam o toj viziji, ono kako nam izlazi zapravo ekosistem i sve ovaj, firme tu. I ja sam rekao, ono, nakon ovog all hands očekujem da dođe deo ljudi i kaže, ja se ne vidim u ome, pošto je poprilično ono, long term priča. Znači, nije nešto za što možeš da očekuješ benefite, da ćeš ih vidjeti za 6 meseci. Ovaj, a mogu da zamislim i da neko dođe i kaže ovo je ono, fantastična stvar i ja ovde vidim sebe, hoću ovde penziju da očekam. Znači, mogu baš da zamislim ono dve krajnosti nakon toga. I zaista bilo je ono osoba koje su došle ovaj, i rekla ono žele više da se uključe, bilo je osoba i koje su došle i rekla mene ovo prosto ono, ne vozi i ne vidiš to. To je zanimljivo, ti si onda praktično ovo predstavio kao pivot. To čak nije ni bilo, to je bilo ono, s jedne strane reality check, ali sa druge strane rekao sam jako bitno da znamo koju igru mi igramo. Znaš, jer to, konkretno što sam naveo, ja kažem, mi pre 10 godina kada smo bili deo Devane, pošto je deo nas, ovaj, jel te bio ovaj, i tada zajedno, ja sećam, ono, bilo je kao imao si Nordeus, Microsoft i Devanu kao top poslodavce na nekoj tamo ono, listi, nebitno koje, znaš, i onda si ti uvijek ono pokušavao tu da se takmičiš i da budeš u toj grupi, šta Microsoft radi, šta Nordeus radi, da gradiš neku svoju kulturu i svoju priču. Ja sam rekao, danas, šta god je ta lista, mi prosto ne možemo da se ponašamo kao te firme jer igramo neku skroz drugačiju igru. Znači, mi ako smo ono venture builder, prosto ne možeš očekivati da ćeš parirati tim firmama, skroz je drugačiji sport koji igraš. I nekako moramo da se stavimo u tu ulogu investitora i moramo da se stavimo u tu ulogu da mi gradimo dugoročno, ono, daješ danas vrednost za nešto što dugoročno tebi treba da se vrati i da se ono, multiplicira, ali ne možemo pričati o tome kako danas mi ono, imamo ovaj, uslove kao ovaj, neke od tih firmi na top listi. A Čedomiroviću, ti kada si podelio te otkaze koje si delio jednom, da li si to predstavio kao pivot ili si jednostavno predstavio kao situaciju i kao nemam rešenja, to je to? Da, mislim, bilo ovo drugo, šta je kontekst iza toga, mi kao neka agencija koja se bavi consultingom za agile project management, smo agilni ljudi po prirodi i zapošljavali smo te scrum mastere, product ownere. U nekom trenutku se nama učinilo kao, evo, ovo nam super ide, kao tu ima nekih 15-ak ljudi, ajde otvorimo mi pilar, kao što ti kažeš, ali koji će se baviti tim tradicionalnim waterfall project managementom, pa kao da imamo ljude tu. Nakon godinu dana to je bilo neki 20.000 evra napravilo minus sa tih par osoba koje je bilo tu 4 osobe je bilo, i kao, ej, ljudi, ovo nema smisla, da vi prelazite u ovaj drugi pilar koji je potpuno drugi mindset, nema smisla, moramo da se rastavimo, ali je meni to prvi put bilo da dajem otkaze, preznojavao se, znoj i tako dalje, ali kao moramo da se rastavimo, ali smo to komunicirali kao, e, prosto firma ne ide dalje u tom pravcu, sečemo potpuno tu granu i prosto tako je, pomoći ćemo vam da nađete poslove, ali ne nastavljamo dalje. A kako su drugi saznali da se to desilo? No, mi svi zajedno smo pričali o tome. Mislim, prvo smo jedan na jedan sa tim ljudima, a onda smo došli svi zajedno, da znate, donali smo odluku, da, ovaj pilar, gasimo. To opet sve zavisi od broja ljudi. Ti, ono, to je 20 ljudi, nije to puno. 20 ljudi, idete jedan kod drugog na slavu i tako dalje. Tako je, da. Jest. Znaš, malo je zajebanje kad imaš 500 kusa jest. Ljudi, 7 zemalja. Kad te niko ne poznaje, da... Prošlo, mislim, nije bi ga ovako korona što je bila prošlo, ne znam koliko, 36 ljudi kroz firmu, očim nismo videli nikako online potpisati. Ali mislim da je samo to, kad pričamo o velikoj skali, da dolazi taj veliki rizik ako se to ono, razvuče kao proces. Jer ovaj... A to što im kaže, naučili su da sad to ne radi. Ne, zato, meni je u stvari zanimljivo, zato što ljudi odmah krenu da pričaju, krenu da se isključuju sa Slacka i tako dalje, a onda ono što krene je abrovi po firmi i ljudi počnu da se brinu za sobstvene poslove i ja znam, recimo, kod mojih klijenata se to dešava nekad, ja znam da niko u firmi ne radi. Svi ljudi samo sede i slušaju šta se desilo tamo, ko šta se desilo s ovim, ko je ovaj i da li ću ja. I sam misli to traje 2 meseca. A ponovo do komunikacije, evo, pošto mi radimo puno s klijentima, skoro u jednoj velikoj firmi ovde smo radili, FMCG industrija, nije ni bitno, i mi držimo neki trening, ceo dan trening, ono, 20 ono, leadership
20 osoba sedi u prostoriji, samo jednom ti vidiš da se prostorija izgubila i svi gledaju telefon. Rekao, dobro ljudi, ajde, ja smijem, šta se desilo? Kaže, nije smešno. Rekao, dobro, šta je bilo? Odlazi na CEO. Znači, oni samo pljusnuli su tu neku informaciju, a da leadership ljudi te firme koji vode tu firmu nisu imali pojma. E, to je sigurno sam moglo drugačije da se pripremete ljudi absolut, i tako dalje. Absolut. I ja sam protiv toga, protiv takvog načina. To nije način. Ti ljudi su tog dana gotovi, čao su. Oni ne znaju da li sutra imaju posao. Nemaju posao. Šta se dešava? Nula pojena. Komunikacija, mislim, to je sad opet koliko su ti ljudi koji vode firmu, koliko su oni koji njima senioritet. Hmm. I koliko oni imaju iskustva u tim situacijama. On firma 2000 ljudi, tako da. To bi baš trebalo da imaju iskustva, mislim. Dobro, a sledeća stvar koja se dešava jeste kako se tačno uručuje taj otkaz. I sad postoji zakonska obaveza, a to je moraš da uručiš lično ili depešom preporučenom, ali u realnosti pitanje je ko to radi, znači ne možeš da pošalješ mail, kao što je Elon Musk uradio kada je bilo u Twitteru, ali... Vjerojatno tamo možeš. Da, u Americi možda i možeš. Da, kod nas ne možeš tako, ali pitanje je ono, da li je to zadatak HR-a, da li je to zadatak direktora, da li to zavisi, kao što smo rekli, od veličine kompanije. Zavisi kome uručeš otkaz, ne može direktor veličine kompanije, ne može direktor da uruči otkaz, ne znam koja, jedno fizički ne može da stigne. Kod nas je, mi imamo nekoliko tih koraka, sad ne znam tačno, znači, ima nas puno jeviga i sad ne mogu sve u svaku sferu da zabodem svoj nos, a i ne trudim se to da radim. Ali znam da radimo recimo exit intervjue sa svakim zaposlenim. Jer nam taj data pomaže kasnije. To je ono, izuzetno vredna stvar zbog toga što je to trenutak kada ljudi nemaju, ništa više ne očekuju od tebe i onda konačno otprilike mogu da... Sve ti sve. Da, onda saznaš sve. Ali ti onda tu saznaš i druge stvarice, ti saznaš onda tu koliko ta osoba zapravo nije iskoristila resurse koje ti zapravo imaš da ju ponudiš. Mm. Da. Nama je skoro otišla jedna devojka iz Makedonije iz financija i gde je bila taka situacija, da se ne imao posle zove, koji jeba, da li moguće da si ovo ispisalo, pa, a imaš direktan, imaš bukvalno samo... A nikad nije otvorio. Pa meni glupo te pitam. Pa je, majka, i šta sad ja da radim? No. Da, sledeće, kad dođe otvoriš, kažeš... Kao nisam imala pristup računima u Srbiji, nisam znaš da... Pa što mi je spitao, čovječe, kog će da pita, ako ja ne mogu da kažem daj to sve, niko drugi ne može. Ti radiš sa mnom, a nekad tamo, ne znam, neko iz financija ti to nije dao. Što mi nisi rekao? A to je često slučaj koji ja vidim i sa dobro ili lošim stvarima, ljudi ne pitaju. Ne pitaju, naravno. A je, ali to je sad bilo, meni je sad to super, sad kad smo zaposlili sledeće, to je za financije, rekao sam, slušaj, pitaj sve. Sve me pitaj, znači, ako ti neko nešto ne da, odmah kod mene, znači, nema to žakanje, odmah kod mene, jer je bitno za kompaniju. Jer mi smo sad izgubili tu neku osobu koja je radila onboarding, ne znam koliko meseci, da spremimo za neku veću poziciju, radila sa našim advisorima iz inostranstva koji koštaju brdo para, i tamo da preuzme, ona ode. Ali, da vas pitam još jednu stvar, HR ili direktni nadređeni? Direktni nadređeni. Direktni nadređeni. Za otkaz? Za otkaz. Ko uručuje otkaz? Nekako ne bih svalio HR-u, nekako mi to, evo ti vruć krompir, brate, pa ti s njim se snađi kako ćeš. Ako sam ti ja bio direktni nadređeni, a ne može direktni nadređeni da ima 200 ljudi, ima 10, 50, kako god, sigurno može sa svakim da popriče, objasni situaciju, pa neka ode posle kod HR-a na exit intervju ili procesno, ali mora da dođe od mene kao neko ko vodi taj tim, mora da dođe od mene. Šta ako direktni nadređeni takođe dobije otkaz? O jebo ga, sad ti dađeš, gde me ti meša. Da, sad opet se vraćao na veličinu. Izvini, ali ja sam u stvari, nisam izmislio. Ja sam samo se setio šta je screenshotovi sa Reddita neki, koji si rekao tamo. Zato što recimo, imamo, recimo jedna stvar koja je meni bila dosta ružna, koju smo videli na Redditu i neću reći koja je kompanija, zato što ne možeš da znaš šta je istina, ako je na Redditu. Ali tamo kaže, ja i neko drugi, ćemo se postarati da više nikada ne radiš u ovoj industriji, ali potpisano je kao team leader, nije direktor kompanije i ti ne znaš da li je ta osoba samostalno odlučila da napiše to ili joj je neko iz C-levela to naredio i koliko su svi ostali ok sa time. I zato mislim da je kao ono, dosta je, znaš, kada krene haos... No, to ne mora da bude slika kompanije. Mislim da kod nas je drugačije, mislim da kod nas to radi HR služba, ali taj team lead i td. On se prvo obavesti. On mora da bude upoznan sa tim. Ja mislim da on mora. I da dosta puta su rade to zajedno, sad možda da ne slažem, ali HR se bavi time. Barem ja dobijam informacije od HR-a, sad slagaću, ne znam.
teško je da to uradi. Šta koja osoba ne može da otkaz? Mene ne može natraš, meni mora mnogo da prekipi, sad mi neko tamo naredi da dam nekom otkaz, neću. I šta, šta onda, ko će mu da otkaz? Cio. A gdje si ovo, majke ti? Pa ko će drugi? Da, to je taj trenutak... Mislim da je to taj trenutak koji ti i ja uvek imamo. Možda zbog broja ljudi, šta? Da, broj ljudi je jedna od stvari, ali ne samo to, nego zato što nama prija da radimo u firmi u kojoj se tako radi. I to je ono što smo skontali u jednom trenutku, kao to ti je vrednost male firme, ali takođe ograničenje male firme je da nikad neće napraviti milione i ovaj, nećemo završiti u biznis pričama. To mi je okej, okay. Ne moram ovaj, da završim tamo. Ali to je to, ono, ja sam isto u fazonu kao meni je da pogledam nekoga u oči i tako dalje. Pa jeste, bilo je i kod nas tako, da se razumemo. 2012. sam recimo, Filip je sad CEO i partner itd. Filip je bio prvi programer kog smo zaposlili. 2012. sam bio i HR i rekruter, to sam ja radio lično. I HR, mislim, to je isti, tad je to bio i jedna funkcija. Nije postao rekruter, kako se već kaže, nego je HR radio sve to. I čistačica sam bio, i kuvarica, sve živo sam bio, znaš, sad kako raseš, onda se to... Da, to se žira, ali mislim, možda ja to gledam vrlo, ajde, sebično ili kako god, emotivno što ti kažeš, ali meni ako si direktor, ako si lice ispred nečega, ali ne možeš, ajde sad, Filip je sio, kako će onda, ode on sad da nekom čeku kod u životu ne, nije vidio. To mi je okej, okay, ali mnogo, ako treba 20 ljudi da mislim, sećaš da smo ti ja imali neku čarku, pa ti ja smo tu čarku rešavali, nisu rešavali naši HR-ovi ili kako ne, god. Ne, to je drugačije. Drugačije, imali smo čarku pred 10 godina. Dobro, bilo drugo vreme. Bili smo mnogo, mnogo manji, donovali smo, i to je već biznis B2B. A ovo je... Aha, misliš interno, da. Nekako ja to isto povezujem. Taj HR, neko iz HR službe je video tog čoveka i pričao s njim i zaposlio ga. Da. Mnogo je različito zato što da bi mogao da skaliraš biznis, ti moraš da zapošljavaš na taj način da nekada ne vidiš te ljude. Znaš koliko je meni glupo, recimo, prođem kroz firmu i sad ja inače sam ceo život radio remote, od kući. I sad ovo meni, remote meni to normalno stanje, a kad radim u kancelari, ovo mi je sad svečano delo, ja ne podnesim. Opet sam pitao ženu, mogu da idem ja u trenerci, vam kraj, ne glupi, se obuci svoje... Misliš ovako? Sve svečano. Ali, koliko puta prođem, a koliko mi se bude dešalo kao je čao Vuk, kao brat, tu poznamo se peti put. I onda samo prolazim, čao, više ne znaš ljude, ne možeš da znaš, puno ljudi. Neki dođu, jedan put se zadese u kancelari, pogotovo sad mi imamo, ne znam, 4 sprata tamo, ne znam da li ima 15-20 ljudi na svih 4 sprata, i to svuda u svakom čošku po jedan. Sad neke znaš, većinu ne znaš, ne poznaješ ih, i da su svi tu ne možeš da upoznaš, mi imamo u Srbiji 6 gradova, mislim, ja pojem, nemaš trika da se upoznaš sa svima. Kad je team building, onda samo čao, gde si, šta je, nisam vidio čovjeka u životu. A on ima osjećaj da te poznaje jer te vidi negde, nešto znaš, na kosi. Tako, i sad ti treba dođe mu kažeš, brate, dobiješ otkaz, kako mislim, pa nismo dušmani. Jedna stvar koja ljude dosta boli ovde jeste šta je fair. I onda kada krenu da pričaju o tome šta je fair u ovoj situaciji, obično se uzme zakon. I sad ja sam, uputio bih sve koji žele da znaju više o zakonu, postoji odlična Netokracija podcast sa advokaticom koja objašnjava šta su sve prava. Međutim, prava su nažalost dosta dosadna, u smislu kao ti otprilike imaš 16 dana koliko moraš da najaviš i to u stvari možeš i za 8 ako si rešio pravilnik o sistematizaciji rada, što sam siguran da niko od vas nema pojma da postoji. Apsolutno, da. Mi to imamo. E, pa dobro, ali nekako ste morali. Onda će vi možete, znači za 8, samo okačite na oglasnu tablu. Da, to. I, šta, na oglasnu tablu da neko dobije otpis? Da. Znači, da tačnije, nisam siguran, nije da neko je dobio otkaz, nego da je proglašavaš tehnološki višak. Mi moramo to, mi smo obavezni revizije. Da. Jedino što je problem u tome što kada pitaš zaista zaposlene, da li su ikad pogledali šta piše na oglasnoj tabli, ja mislim da 99% nije. Ali mail se ne priznaje po zakonu. Ali sve ovo je u stvari mnogo manje bitno, ja bih rekao, zbog toga što kada uđeš u to šta je po zakonu, ti shvati, ono, zabodeš se u tu gomilu administracije i ono što je dosta bitno jeste šta se dešava sa birovom, što smo u jednom trenutku pričali, i otpremnine. Sad, da li je trećina plate po godini staža ili je polovina, ne sjećam se.
Ali mislim da ovde dolazi većina od te kontraverze. Zbog toga što godine staža su problem, jer u IT-u nemaš ljude koji su tu 10 godina obično i firme su dosta mlade. I onda je pitanje, recimo, kada si ti pomenuo početkom 2023. ljudi su tada pričali o tome da možeš da očekuješ da ćeš dobiti 3, 4, 5 plata kao otpremninu u slučaju da si tehnološki višak. Sada na kraju 2023. postoji mnogo manje budžeta za sve, pa onda postoji i mnogo manje budžeta za te otpremnine. Samo je pitanje kako vi posmatrate šta je fair. Fair je ono što je po zakonu. Ali ste stvarno mi postavili to sebi kao benchmark, pošto ti si na primjer na kraju svog LinkedIn posta napisao mi ćemo pokušati da nađemo ljudima posao, javite mi se u ime. Je li to po zakonu? Neophodno? Pa nije, ali ali ako je neko imao, koji je dobio otkaz, bio je ispoštovan po zakonu. Naravno da u problemu smo, ne možemo sad da ako neko treba dobije ne znam koliko otpremninu, x mi mu damo x, y, z. Mislim, voleo bih, ali... Dođeš u situaciju da gledaš zakon, onda uopšte tu već na stvari nisu fair. Znači, zato što ti ono prosto, bilo koja strana, znači kada gleda. Jer sve ovo što pričamo i ono, Vukov LinkedIn post i ono, bilo koja preporuka i kontekst na kraju dana da daš ljudima, verovatno nigde ne leži u zakonu. Znači, ono, sad kad pričamo o Reddit postovima, ono, ljudi kažu dobio sam otkaz, nije mi ništa jasno. Kako može se desiti da dobiješ otkaz i da nemaš nikakav kontekst? Kako je to onda otkaz? To se dešava, to je mene bolio. To je taj moment, ono kao, znači, da ti zapravo, ili ono, još gore, mislim, vratio se čovjek sa bolovanja. I ima i to. Ili, mislim, ono, žena s porodiljskog i tako dalje. I onda kao, pa dobro, ne može na bolovanju, mislim da nema. Ja nisam siguran. Mislim da zakonski ne može ako si na bolovanju da dobiješ otkaz. Ne možeš. U tom trenutku, ali možeš kad se vratiš. Čekajte otkaz, mislim. Da li je to fair? Ali to je sad taj moment kad kažem, mislim, fair je... Da li je fair? Fair je, ako je propisan zakon, to je fair. Da li je to ljudski, da li je to u red, mislim, znaš, to sad... Dobro, da ti kažem, fair za mene i tebe znači drugo i sad odnosno 10 ljudi... Ja baš to i želim da čujem od vas, zato što, kažem, svi na kraju, ono, dokazati zakonski nešto i mi svi ispoštujemo sve te pravile sistematizacije rada i osam... Zakon je favorizuje zaposlene, ne poslodavce, a bi to mnogo. Ali, kažem... Šta ste vi sebi počeli? Zato kad pričam sa klijentem iz Amerike, oni se čude, kao ćete firme, oni se čude koliko je zakon in favor za zaposlene, ne za poslodavce. Ja bih ono rekao da je kontekst uvek bitan, znači to je sad taj moment da te prosto otvoreno popričaš sa nekim, ono, ne samo, znači, jednosmerna, nego dvosmerna komunikacija i da znaš prosto faktore koji su doveli do toga. Ja sam im, to ono što sam rekao, mislim, otkaz nikada ne može bude prijatna stvar. Čak i ako pričamo, ne znam, i ono performans otkazu ili bilo šta, prosto nikada nije, znači, prijatan razgovor. Ali imao sam situacije da mi ljudi dođu ono nakon godinu, dve dana i kažu hvala ti zbog toga zato što otišla mi karijera u nekom drugom pravcu. Doduše, kažem, to sad nisu ovi otkazi o kojima danas pričamo, ali je, kažem, kontekst kao takav ono bitan kada radite sa nekim. Mislim da najmanje što treba se uraditi da se ispoštuje zakon. Da je to minimum, da ne smiješ da zakineš na zakon, mislim, to je onda protiv zakon. Pa da to moraš, natrat će te država ili će te neko tužiti, ali... Pa ne, ali znaš šta, neće da te tuži kad oni potpišu i ne znaju. Ne znaš šta su potpisali, da. Jeste, a mi sad, mi stvarno nismo mogli da se igramo, ja uvijek pričam, ljudi, sve po PS-u moramo da radimo, znači, ja sam imao, ne znam, sećate se, naravno, prelaska sa ugovora na paušala na ugovor o radu. Mi smo dve i po godine sam bio pod istragom, ni kriv, ni dužan, i to mi je ono, tek mi je to bilo stresno. Nama su zvali programere u policijsku stanicu Čačak, pozvao neku devojku i pošalci kao, aha, koliko ti je plata, ne znam, kao 600.000, aha, koliko vraćaš Vuku u kešu? A devojka kaže, ko je Vuk? Ne zna meni, sad su oni napravili to, znaš, da nas zastraše, ali mi smo tad imali tu neku kritičnu masu, bili smo oko 200-250 ljudi, da je svi su sad najavljivali, idemo, borimo se protiv vlade, rušimo, nema, mora, naravno, ništa nije bilo. I tad sam prvi izašao na LinkedIn, rekao sam, kako bude, sve poštujemo, samo da mi ne slali te inspekcije. Naravno, pocepali su me dve i po godine, to je katastrofa što su mi radili.
I sad, zamisli sad kao ja tu nešto, jer kao ljudi, sve ste vi lepo smislili, znaš, moj kum se bavi građevinom, bavi zgrade, vi ste smislili, ja to dam nekome, on dođe, vrati mi u kešu, mi to pravimo zgrade, sve, full, idemo. Ja ti imam 200 ljudi, kako vi mislite, ja mogu da verujem 200 ljudi, pa pozvat ćete nekog, mislim, meni kad te poje se obraćaja, zostavi ti se trezaš, ne znači što se trezaš, ali ako nešto ti napiše, se napiše. Sad zamisli ti da ove ozbiljne stvari, i sad, mi kao firma, šta god da radimo, sve mora po PS, pogotovo što sad imamo strane partnere, to tek mora po PS, znači mi sad plaćamo ono što ne mora se plaća. Samo da bi bio siguran. Pa ne vredi, mislim, tako da mislim da minimum zakonski mora da se ispoštuje sve što je zakonski, a sve ostalo je stvar dogovora. Opet rekoh vam malo pre od stotina otkaza koje smo mi imali, dvoje samo nije bilo sporazumno, dva puta smo morali da radimo tehnološki višak, to je to. Jer neko kaže neću da primi otkaz i ti sad ne može ništa, mislim ne može ništa, da to kažem, mnogo je zakon, ali ovi ljudi su imali razumevanje i rekao sam koliko sam preko 30 poruka imam sačuvano, gde su ljudi zahvalili i razumeju i kao šta ćemo, taka je kakva je situacija. I ko ne da ti iskopa oči, razumeju, stvarno smo se trudili da pričamo s ljudima i da dajemo te neke kvartome. Efekt toga si vidim, ono, javno si vidi po tim reditima i tako dalje. Nisam vidio da su nas nešto mnogo pljuje. Tako naravno, je. Uvek ti imaš 5% hejtera jednika. A uvek ima, koga će biti. Nisi jedini na svetu koga nisu pljuvali na reditu, to sam sigurno. Sve, okej, mene sad rokaju već ne dana. Ne, znam da jesu. Na. Te smo ovaki, te smo neozmini, te neozmini mena, ti čitaš i samo ako jebote. Ali hoću da kažem da mnogi koji to nisu tako imaju tu dvosmjernu komunikaciju koju priča Petar, njih pljuju i treba da ih pljuju, zato što se ne ponašaju ljudski, zato što nisu fair, zato što ne ispoštuju ljude na taj ljudski moment, te ljudi, takve situacije, ljudi će reći da razumemo, ali ako to ne kažu, onda će se dešavati javne linije. Možda i neće razumeti u datnom trenutku, neće razumeti, ali će imati neku informaciju. To je ono, znaš, ti si tu, o što kaže Vuk, da ostaneš, znači prosto mi treba i ono za 5 godina da radimo možda zajedno u nekoj drugoj priči ili kad se promene okolnosti i tako dalje. Mi smo radili kad si bio u Celsius, radili smo kad si bio u MVP-u i radit ćemo čim se ukaže prilika ponovo, verovatno, ja nikad ono dupetom ne zatvaram vrata, isto sa svim ovim ljudima. Šta je interesantno, mi smo imali preko 10 comebackova ove godine. Ljudi, od tih otkaza. Da, ostali smo sa dobrim odnosima, onda kad nam je trebalo, kad nam trebaju sad ljudi za neke određene pozicije, mi prozovemo te sve ljude. Stvarno smo ostali generalno, relativno u dobrim odnosima sa većinom tih ljudi. Naravno, neko neće biti zadovoljan, mislim, razumem i to, dobio otkaz, ali jebi. Ne znam nijakako bi se osjećao mi neko da otkaz zbog bilo kog razloga. E, postoji jedna stvar koja je tu čudna. Sa jedne strane postoji to što si ti rekao kao ostaćemo u industriji, ali recimo MVP je Web3 startup, vi razvijate veoma osetljive tehnologije koje su možda proprietary. Da li je onda okej da neko iz MVP-a pređe u Tenderly, a da nije Ivan Bilajac koji je bio super lekar? Kad je Bilajac, kako ćeš nekom drugom da kažeš nešto? Ali recimo jedna stvar je non-compete, postoji kao potpisuju ljudi non-compete-ove, on je neodrživ u Srbiji, to ne postoji kao po našem zakonu, ali da li ste, ono, kako gledate uopšte na ideju tu non-compete-a, kao ti razvijaš nekoga ono 3 godine, pa onda neko ode u drugu konkurentsku firmu koja radi isto što i ti, samo drugačije, i onda ceo tvoj know-how je odjedno. Nemaš tu situaciju. Postoji, izvini, non-compete postoji kod nas. Neodrživ. Mislim, pošto sam gledao Netokracijin podcast, kaže ali žena advokatica. To je NDA ili ne? NDA, ali, znači, ovako, ako ti proglasiš tehnološki višak, to je ono što je ona konkretno pričala u epizodi. Ne možeš da sprečiš nekoga da radi u drugoj industriji. Možeš. U drugoj, u tvojoj možeš, industriji. Apsolutno možeš. Challenge. A možeš da ga platiš. E, ako... to, izvini, da. Može, da, sve može. To, pravo je Vuk, znači moraš da ga plaćaš sve vreme kao da ti je naplati. Pa jebi ga. To ti je ono, kad pitaju si joj kao da li bi uložio nekoga, pa šta da ostane, ti ode, a šta da nisi uložio, a da ti ostane. Mislim, to je rizik koji, to je rizik. Mi imaš milijardu slučaja u istoriji gde su ljudi otišli nekih firmi i napravili svoje ono, unicorn i tada. Mislim, ne milijardu, ali imaš. U Srbiji imaš primjer i Vegel, tako Vega je svojim određenim zaposlenima pomagala da naprave svoje firme. Tako su nastale nekoliko velike firme u Novom Sadu. Mislim, je to super primjer. Pa jeste, verujem da su oni prepoznali. Znaš kako ti super imaš, možda vidiš da je dobar, da je ono, obećavajući i sad on, znaš da će ti ovdje, daj doložimo njega pa će imati procenat od tog njega, pa opet ćeš da profitira. Mislim da su oni tako radili. Tako je, da. Odlična stvar. To je odlična stvar i mi smo imali neki Q-Labs, imali smo tu planu, ali jebi ga, sad se černa skriza i ovdje se uknjaci. Je li drugačije kada imaš proprietary, proizvod, tehnologiju koju niko nema?
imaš drugi problem tu. Ovaj. Ne bih rekao da ovde na lokalu ti imaš u Web3 industriji ovaj, toliko ono stvari koje se preklapaju, niti te ono probleme da ljudi odu iz firme u firmu. Imaš drugi problem, a to je kada školuješ nekoga i ovaj, onda ti ono ode taj neko. Znači ti si investirao puno ovaj, u juniora i onda... To se dešava svuda. Dešava se svuda, samo što rekao bih da u Web3 industriji ta skala ti je ono još ono veća u smislu da neko možda radi i za strance. I, znaš, ljudi ne razmišljaju kod nas... Ljudi dalje nemaju svest o tome neto bruto, recimo, da krenemo od toga, znaš, no, mnogo bolje bi bilo ono da kao u Americi, znaš, dobiješ platu pa si samo onda dužan državi, i onda imaš svest o tome kada dolazi pomoć države, da je ta pomoć zapravo iz tvog džepa, i imaš svest o tome kada ovaj, se neki budžet tamo realocira, da je to zapravo ono da si ti zaradio pa dao nazad državi, ovde ne, znaš, ovde nemaš tu svest, i onda normalno da kada se frljamo sa tim šta je neto, šta je bruto i da li ti treba uopšte zdravstveno ili ti ne treba zdravstveno, ovaj, i da li ti neko dao laptop, nije dao laptop i koje još troškove ima za tebe i tako dalje, znaš, onda imaš i taj moment da prosto samo juniori će da ti odu u trenutku kada ti odškoluješ, ovaj, i kada ti tek zapravo postaju naplativi, ovaj, što bi se reklo. Ali to nije problem samo za Web3 industriju, ovaj, to je generalno IT problem, ovde bih samo rekao da je veća ona diskrepanca toga koliko mogu te plate ovaj, da odu. Imam jedno novo pitanje, ovaj, i ovo je možda meni interesantno. Ovaj, recimo, Čedomirović bi uvek pričao ovo zbog vrednosti i transparentnosti. Ti si pričao zbog rakije. Ovaj, ali... Nije samo zbog rakije, moram samo da kažem... Prikipelo, tako je zanimljivije. Ali ajde sad pokušaj samo da gledate utilitarno, u smislu čisto šta ti je to donelo. Da li je pričanje javno o ovome i post koji si ti napisao tada, je li to bilo pametno? Je li to, ono, da li bi to preporučio drugima? Pa mislim da je sad bez veze me bilo ko kopira, tako da. Pa dobro, sam si rekao, nisi ti baš bio skroz to smislio sam. Pa ne, ali sad jesam ovde, šta ćeš? Mislim da je ovde to već ono, toliko upečatio, nisam znao da je baš toliko kao što kada vi pričate, ali mislim da ne... Šta nam je donelo? Ja mislim da je nama to, iako u tom trenutku rekao vam, ne znam sad ili pre podcasta, kad sam to objavio, svi su mi ono, svi levela ono, grupa, ej, nemoj to, briši to, iz marketinga, nemoj to, nemoj, a ja rekao, zajebi, i otišao, spavao i sutran se budim i juf, viram. E, pa zbog njih i pitam, pošto su oni moji, onda ja znam da oni odmah reaguju, nemoj ništa! Ne, pa to. E, i onda samo me zanima da pogledaš u kameru i kažeš da li mogu ja da kažem, ne, ljudi treba da komuniciraju, to je dobro. Nije samo ispravna stvar, što je, mislim da Čedomirović želi da kaže, kao to je transparentno, pa s toga treba, nego ja sad pričam čisto sa biznis strane. Da, nam je donalo šta dobro. Ja mislim, ne mislim, nego sam siguran da je nama kao kompaniji donelo dobro, jer na kraju krajeva po tom čujenom Redditu vidiš da nemamo toliko pljuvačine, naravno imamo uvek, ne moraš svakom da odgovaraš, to je normalno, ali jako pozitivno ta transparentnost za našu kompaniju. Održali smo koliko toliko neku reputaciju, ok, ljudi znaju, nije sjajno, Quantoxu, mislim, nije sjajno, imaju problema, idu klijenti, dolaze novi, ali mislim da je ok, nismo ništa uradili, prećutali, otpustili, kako ste već pominjali, to je ono, pa onda te pljuje sve žive. Tako da, a recimo, kada ste objavili ovaj billboard koji ima Feniksa na sebi i kaže ponovo zapošljavamo, ja sam čuo dosta ljudi koji je bilo u fuzonu, to je malo too much. Sad, to nisu bili ljudi koji su radili u Quantoxu ili ništa, ali kao šta je feedback koji si ti čuo kada ste to objavili? Ja iskreno sam čuo samo pozitivan feedback, ali sad to je malo diskutabilno kad dolazi do mene. Što je malo too much? Ja sam, prvenstveno sam to radio zbog svog tima. Jer oni su propatili svo vreme zajedno sa mnom, znači taj HR koji je radio najviše na svetu, u životu ikada i koji je imao stres neviđenje gdje su oni delili sve te otkaze, onda može misliti kako je bilo s nama, znači u nama je to bilo i to je de facto tako, tako sam se osetio, moja lična ideja, bili su i prvi billboardi pred 2-3 godine i ovo je bilo isto, ponovno započnemo šta je problem. Da, problem je Feniks, u smislu kao izdigli smo se iz pepela. Simbolizam, da. Pa ja, pa što, koji ćeš drugi, ja teo sam da istetoviram Feniksa. Ne znam, to daje poruku da smo krenuli da se oporavljamo. Opet kažem, septembar, oktobar, rekordno dobri meseci ikada u Quantoxu, finansijski,
novembar je krenulo, nije to sad da je sad propadam opet, ne. Ali opet smo sad da će ovako, ne da će ovako, pa ovako, na, ali dobro, sad će biti ti... Biće talasa. No. Biće talasa. Ne znam da li je tu mač. Ako se nekome ne sviđa, šta će? Ja nikad nisam nešto brinuo kome se šta sviđa, se ne sviđa. Dobro. Da mislim sam da... se brinuo, ne bi ni pričao sve što pričam. Zato mi sam mislio... Transparentnost i kad je dobro, Ivi. Da, ne samo kad je da. Zvao me, ajde opet da ne pominjem ime, ali agencija najpoznatija koja je nama radila kampanju, mogu da kažem, zvao me Anđelko iz Leobarneta, oni su nam radili prvu kampanju pre dve godine, me zove i kaže, sad sam vidio, ovaj kaže, ti si jedini čovjek koji kad mu je dobro, on kaže da mu je dobro, kad mu je loš, on kaže da mu je loš, a ne ono kao, kad ti je dojaja, ti gu, ne, ja ništa, samo ti neko ne tražio pare. Da. Meni je tako kako je, tako sam se osjećao, ja ne mogu, ne umem nešto da sakrijem svoje osjećanje. Petre, da li si pričao ovde zato što veruješ da treba ili zato što takođe misliš da je pametno i bit će dobro za MVP i Atik? Ba, nisam pričao ono za MVP i Atik, mislim da treba se priča o ovoj temi, to je ona prva stvar. Druga stvar je ono taj neki moment ljudskosti ono koji držiš u svakom trenutku. Ja kažem, ono, možda mi nosimo različite šešire, to je Ivan je u nekom trenutku, ono, kada je prelazio u Tenderli, ono, prokomentarisao, znaš, mi smo sa tom ekipom radili svoje vremena u Devani, pa GoDaddy-u, pa MVP workshopu, pa su oni otišli u Tenderli i sad se to neko obrnuo krug, znaš, on ih je zaposlio tamo 2015. godine i mislim da je to taj zapravo moment, ono, nije bitno koju ti titulu nosiš, trenutno imaš, ono, tu neku titulu i određenu odgovornost, ono, za 10 godina to može da bude drugačije, ono što ostaje iza tebe, to je kakav si, ono, bio čovek, znaš, u svim tim situacijama, koje mogu biti lepe ili manje lepe, tako da, ja kažem za sebe da, verovatno, najteže bih mogao da se bavim prodajom, jer ne volim da ulepšam stvari, ono, kažem ih onaka kakve jesu, bile one lepe ili ne lepe, imamo tu internu no bullshit ono, kulturu, već pa ono 10 plus godina da se o svemu može otvoreno pričati, pa ja to tako prenosim i eksterno, znaš, i onda nemam neke ono tabu teme da kažem sad kao nemoj samo o tome. Znaš. Čedomiroviću, dok se ovo sve dešavalo, odnosno talas otkaza koji je okinuo ovu epizodu, to je bio najaktivniji chat koji smo ikada imali, ono live, šta dolazi sa Reddita, šta dolaze screenshotovi, šta ljudi pišu na private i na inbox. Da li je ova epizoda za tebe ispunila to da se priča o ovome? Pa mislim da jeste, mislim da su obojica bili vrlo, vrlo otvoreni, a ja to volim. Volim da pokažem da može drugačije, da ne mora da se ima ne znam koja titula, što ti kažeš, ili što Vuk kaže, nije bitno koji imam titulu, kao da je da radimo posao. Mislim da jeste iz te perspektive, ali ja nikad... koliko god bila ova dobra epizoda, neću stati da se borim protiv šustera, ja to tako zovem, protiv šusterisanja u biznisu, protiv ljudi koji bi da se hvale kad je dobro, a kad je loše, kao nisam ja kriv, opere ruke ide dalje. Pokušavat ću da sve načine da pričam i da dokazujem i pokazujem da ljudskost je broj jedan u biznisu i da će to da ti napravi pare sutra, a ne znam koji drugi potest, tako da iz moje perspektive mislim da smo odgovorili. Mnogo je lako, znaš, reputacija se gradi godinama, gubi se u sekundi. Tako da apropo tih billboarda i svega, to je pre svega bilo za naš tim, za naše ljude da vide da ne more više toliko da se brinu. Ok, nek se brinu i dalje, nije dalje sve prošlo, ali u tom trenutku smo mi osetili neko olakšanje da posle, ne znam, 17 mjeseci golgote, ne znam koju su ti reči upotrebali, ja zovem to golgotom, idemo gore. Tako da to je bilo to. Sa moje strane, kad smo pokrenuli ovaj podcast, rekli smo otvoreno o teškim temama i bili ste jako konkretni i baš vam hvala za ovaj razgovor. A vi, ako ste stigli do ovde, možete da nas pratite na svim audio platformama i molimo za to i uradite, zato što kao baš retko ljudi nas uglavnom prate preko YouTube-a, što je malo čudno za jedan podcast, a takođe zaređajte i naše stare epizode, zato što za razliku od ove, većina stvari kojima se bavimo je u stvari evergreen preduzetničke muke koje su interesantne u biznisu, pa i dalje imate šta da proberete što je interesantno. Hvala vam puno i vidimo se na sledećem kolegijumu.